Osim džez koncerata, Nišvil je prošle godine osmislio i teatarski program na kome su zastupljene sve forme i izrazi ove umetnosti, muzika, ples, igra i pokret. Tako je publika dobila priliku da gleda predstave, među kojima ima i onih za najmlađe, ali i da prati radionice i izložbe na nekoliko lokacija u gradu. Niška glumica Maja Mitić uspela je da u Niš dovede mnogo internacionalnih glumaca i ljude koji su deo savremene angažovane scene koje je sretala tokom 30-godišnje karijere. Ove godine na festivalu su bili umetnici sa 4 kontinenta. Ovogodišnji drugi internacionalni Nišvil Jazz teatarski festival ponudio je publici najobimniji program do sada. U 10 dana smešteno je 250 programa na 20 scena i sa oko 1000 izvođača. Slogan festivala je Festival festivala, ali može i do krajnjih granica izdržljivosti. Publika je imala priliku da između ostalog pogleda predstave Orfe i Euridika, Krit, Plavi slon, Nacionalni balet i opera Kairo, Bollywood, Narodno pozorište Beograd, Erotizam, Isplači se, New Orleans, Sve o Moro, Marsej, Legenda o beloj dami, Šangaj, Nacionalna čarolija, Nacionalni teatar Bukurešt. Teatar Ljiljana kao novina na Nišvilu, novina jer je počeo prošle godine, unosi mnogo živosti, unosi mnogo raznolikosti, a meni se čini da je malo u senci Nišvila. Je li jeste ili nije, ili mu niste dali dovoljno do značaja? On je u sklopu Nišvila. Nišvil je ono što je broj 1 i u sklopu Nišvila prateći programi imaju svi podjednaku šansu da naprave svoje brendove. Govorimo o tome... Ali je dobar brend, to sam htela da kažem, a malo je negde u zapećku. Trebalo bi malo više da ga uzdignete, imajući u vidu da je ovaj teatar, započet prošle godine, zaista drugačije u ovom gradu. Naravno, rade ga sjajni ljudi, mora da bude nešto drugačije. Prošle godine je, zaživelo i pozorište na Nišvilu kao deo programa festivala. U ovom slučaju, ako kažemo Nišvil Jazz teatar, ne govorimo o samo muzičkim predstavama, govorimo o džezu kao slobodi, i džez kao sloboda i tekako prisutan u ovoj vrsti pozorišta. Znači, ovo jesu novine, ne potpuno, bilo je tu i dalje imamo mi neki ulični festival, ali ozbiljnost ovoga je upravo selekcija predstava sa 4 kontinenta. Ako mi imamo i Amerikance, i Kineze, i Francuze, i Rumune, i Grke, i našu predstavu, ja se nadam da ako sam nekog izostavila, da ću ga nadoknaditi. Tu imamo puno nacionalnih teatara. Ne mogu da ne krenem od osnove, svih osnova, to je Krit, Iraklion, Knossos. Oni su bili nosioci samog otvaranja Nišvil teatra i naravno da su ostavili publiku bez daha. To jeste potpuno nešto fantastično i sve ostale predstave koje smo imali prilike do sada niška publika da pogleda. 2 će biti, odnosno 1 je već bila u Narodnom pozorištu, to je naša predstava, muzikl u Narodnom pozorištu iz Beograda, Bollywood. Posle mnogo godina je mjuzikl urađen i to upravo takav angažovani mjuzikl koji tekako govori o našoj stvarnosti i realnosti kroz muziku, žestoku kritiku, a sve to iznesete i počete da razmišljate na neki malo drugačiji način. Ljiljana, znači da su to jako dobre predstave iz koje god zemlje dolazile. Drugim rečima, onaj ko pravi selekciju i ko bira mora dobro da poznaje pozorište i sve te zemlje i njihova pozorišta da bi odabrao ono najbolje što će dovesti u Niš. Kao i u svakom poslu.
morate biti dobri u tome, pre svega edukovani i obrazovani sa dovoljno iskustva. A to je moja koleginica i umetnički direktor i selektor, naša Nišlika Maja Mitić, koja je završila glumu, radila je godinama u Dah teatru, dobijala projekte evropske, putovala svuda po svetu sa teatrom koji nije nacionalni, koji nema nikakvu drugu pomoć, oni su sami sebe izdržavali. I šta je ona donela? Pored znanja, iskustva i sjajne kontakte, i upravo zahvaljujući njenoj selekciji, da li gleda predstavu u Beogradu i kontaktira se svima, mi imamo i jedan sjajan odabir predstava, tako da odatle možemo da krenemo. Posle toga je dobra organizacija takođe jedan od uslova. Uglavnom su uključena deca koja su samo za taj segment festivala, moraju da budu edukovani, moraju da govore engleski jezik, puno je stranaca oko nas, znači, pomenula sam Kineze, Rumune, Grke, Amerikance, svi oni imaju svoje potrebe i zahteve, pre svega ne mora to da bude ništa specijalno u vidu tih njihovih zahteva koje traže, ali profesionalnost je nešto što im je jako važno. Budite tačni, precizni, poštujmo ono što smo dogovorili, dajte nam pravo tehničko lice, znači to su osnovne stvari. Mi imamo puno toga što nam je potrebno. Ja ću podsjetiti, pošto to ljudi stalno zaboravljaju, moj najdraži rad je svakako umetnost davanja. I prva predstava koju smo tada uradili, baletska predstava, je sakupila dovoljno novca da kupimo baletski pod. I zahvaljujući tome možemo i da igramo. Večeras će biti druga predstava u Narodnom pozorištu, prva je bila Bollywood, večeras će biti Kinezi. To je kineski dance teatar, savjetujem da se ne... Koliko se razlikuje i koliko se prima na ovom tlu? Vi ste spomenuli da su Kinezi u nekom obliku bili i prošle godine ovde u nekoj formi, a sada sa predstavom koja je jako dobra. Naravno, ovo je teatar iz Šangaja, savršen sigurno i tu nema potrebe govoriti. Šangaj je jedan svetski grad, jedno čudo koje ne možete verujete. Ste bili u Šangaju? Jesam, zahvaljujući nekom kulturološkom putovanju sa suprugom. Bila sam gost njihovog ministarstva kulture i ex-Jugoslavija i ovaj deo Evrope je bio prisutan tamo. Videli smo Peking, bili smo valjda oko 20 dana, a onda Šangaj, koji je najlepši na svetu, i još jedan grad Guangzhou, ali Šangaj vas ne ostavlja ravnodušnim, znači tu je potpuno nešto drugačije, izmešteno posebno. Pored vas sedi čovek Australija, s druge strane sedi neko iz, ne znam, Njujorka. Ceo svet je u oktobru na tom art festivalu u Šangaju. I taj mjuzikl koji sam ja gledala, verovatno nema takvog ni na Broadwayu. Tamo nisam bila. Hvala. A ovde, da se vratimo mi u naše pozorište i u naš teatar koji se trenutno događa u Nišu, šta Nišlije specifično mogu da vide sad u vreme trajanja Nišvila? Pa evo, sve su ovo neke stvari koje ćemo prvi put sresti. Znači... Šta je onako najpikantnije ovoga puta i ove godine? A sve, verujte mi. Zato što su to pozorišta koja žive na jedan drugačiji način od klasičnog teatra. To su pozorišta koja uzimaju razne teme. Sad, da ne bih sve priče otvarala o čemu govori Amerikanka koja
radi predstavu kod nas ovde, kako se oni bore protiv stvari koje nisu ok u njihovoj zemlji, šta nam poručuju Grci sa svojom predstavom koja se igra na najstarijem pozorištu na svetu, o čemu su nam govorili Rumuni. To je nacionalni teatar. Znači, ta pozorišta su angažovana u smislu da postavljaju problem i nekako ga svi zajedno lakše rešavamo. Koliko je ovaj teatar dobio teatarski festival u sklopu Nišvila, zaista mislim da će zaživeti i da će svake godine biti sve bolji i bolji, sudeći po ocenama publike. Publika je ona što vam određuje. Da li imate publike? Da, publika postoji, većina predstava je besplatno i na otvorenom. Šabanov stage, kako ga većina zove, ili naš divan amfiteatar na Keju je fantastično mesto za pozorišne predstave. Samo morate imati budžet da, ne znam, tu ne mogu se prodaju karte. Naša Banovina, pa da setimo se koliko je Šekspirovih predstava Nikita Milivojević upravo izveo sa svojom ekipom u Banovini. Tako da imamo tih par prostora za leto. Ja sam danas, ali neću odavati, od prvog čoveka grada dobila obećanje da će Niš uskoro dobiti neku veliku dvoranu koja će moći da primi dovoljan broj ljudi i bila sam jako radosna što je Nebojša Bradić, koji uređuje kulturu, posle svega onoga što je uradio i ostavio trag, i tekako imao šta da kaže i pozdravio ono što se dešava u našem gradu. RTS, ako vam pošalje glavnog urednika, to znači da ste napravili dobar posao i verujte mi da je publika, a pitajte ih, najbolje da vam oni kažu da zaista uživaju ovih dana u svim predstavama koje su imali prilike da vide i to jeste nešto što ima budućnost definitivno. Je li Nišu potrebno angažovano pozorište? Rekao ste malo čas, može da bude alternativno, može da bude angažovano, više je angažovano, no alternativno. Treba li Nišu takvo pozorište? Ja ne mogu da vam odgovorim na to pitanje drugačije, nego pustite ljude da vide ono što živi u Francuskoj, pa govori o nečemu što je vezano za njihovu zemlju, ono što se dešava i zašto se dešava u nekoj drugoj zemlji. Znači, a onda se vi sami opredeljujete. Onda mi sami kristališemo da li nam je to potrebno ili ne. Ja bih tako ostavila, i ako vi sasvim mladom čoveku pustite da bira, ali mu dozvolite, kao što smo mi nekada vaspitavani, da možemo da slušamo i klasičnu muziku i druge vrste muzike, mi ćemo sami odabrati šta je ono na što mi reagujemo. Upravo to sam mislila, možda ste me malo loše razumeli. Ako ponudimo Nišu raznovrsne, dobre sadržaje, možda možemo da učinimo nešto za sve mlade ljude koji su okrenuti ka nekim pogrešnim vrednostima. Meni je jako žao što je toliki broj mladih ljudi okrenut pravim vrednostima, nažalost, u nekim drugim zemljama. I volela bih da oni te vrednosti vrate u ove zemlje, jer je to jedina budućnost za izlazak iz svega toga. Oni znaju vrlo dobro kakav je teatar, gde ga gledaju, ali to rade u Italiji, to rade u Amsterdamu, to rade u gradovima. Mnogo je dobro putovati, nema bolje i lepše škole na svetu, ali dođite nam i donesite nam to sa sobom nas. Nažalost, moramo im stvoriti uslove. Oni vole svoj grad. Evo, još jednom ću pomenuti
selektorku, direktorku, kako god, znači Nišliku koja se posle 30 godina vratila ovde da svom gradu pomogne da ostvari festival iz one oblasti koju ona poznaje i koja je bliska i mislim da nikada nije bila srećna. Tako da, što pre, neka nam se naši mladi koji su, morali da odu i da žive neko iskustvo, donesu i taj segment. Kad živite u takvim uslovima i dođete u naš grad, i tekako vam nedostaje i pozorište, i film, i sve ono što u velikim gradovima, pa i u našoj metropoli gde sam ja živela, postoji kao vaš odabir. A, nažalost, mi još uvek nismo došli do tog nivoa, ali to će iznedriti sama publika koja traži. A s druge strane i ponuditi gradu nešto novo. Čija je ideja teatar? Sad ćemo malo da se stidimo, je li tako? Nećemo se stideti. Teatar kao ideja je godinama u glavi onog reditelja koji režira i Nišvil Jazz Festival. Prema tome, ljudi koji ga poznaju, a dugo ga poznaju, znaju da je on ostavio državni posao i postao reditelj, da je taj reditelj nagrađivan, da su to bile neke posebne predstave, da je kasnije KPGT, zahvaljujući njemu, imao U-Fest u našem gradu i tadašnjem sjajnom Ljubiši Ristiću, koji, nažalost, je sam sebe kaznio ulaskom u politiku. I, znači, ono što imamo kao godišnju režiju u glavi tog čoveka, upravo je sada i postavljeno, a mi smo dobili priliku da pokažemo ono što znamo i možemo. Gde ste vi u toj priči? Pa gde god mogu i koliko... Ovde u kafiću. Ja sam i Niški kulturni centar u godišnjem planu stavila da ćemo pomagati i svi smo nekako uključeni i kažem, ja volim da se pravi ljudi ujedinjuju i to važi za sve i manifestacije i dešavanja u našem gradu, nema tu ničega sem timskog rada i onda ćemo biti veliki. Ima li razumevanja među prvim ljudima grada da za ovakvu vrstu manifestacija kako bi, jer i gradonačelnik je skoro rekao da će više para biti izdvojeno za kulturu, da će više u buduće, da se pomaže kultura kako bi i grad nekako se uzdigao i stao na noge. Jesu li vas razumeli i podržali u ovom nastojanju? Ja mislim da. Mislim da je puno učinjeno, znači, za povećanje čitavog obima festivala. Danas smo gosta imali Nebojšu Bradića, a gradonačelnik je došao, razgovarao je on sa njim, posetio je muzej, Nišvil Jazz muzej posećen Šabanu, znači ima već puno, nekih, ne ideja, nego prosto verovatno morate da pronađete mnoge stvari, ja nisam iz tog posla da bih to mogla da komentarišem na taj način, ali definitivno svi shvatamo da nam je potrebna velika dvorana, da je ovo grad koji ima potrebe za kulturom, za kulturnim sadržajima, da nam nije dosta samo letnje pozornice i festivali preko leta, tako da možemo očekivati neke pomake i verujem da će se to i dogoditi. Znači, kad počnete da govorite o tome, to onda ima i neku, bojim se da mnogi pre nisu ni dolazili do te teme. Znači imamo šansi da napravimo Niški bitev? Ili kako god se zvao? Pa dobro, ja ne bih uzimala isto ime, mi smo napravili... Šalim se, nekako drugačije, ali... Napravljen je Nišvil Jazz Festival, a To Beograđani nemaju.
džez festival? Pa imaju džez festival, ali svakako nisu bili pozvani da reprezentuju zemlju u Kini kada je Nišvil bio pozvan. Tako da to je i najlepša stvar koju sam ja slušala od gospodina Bradića. On je puno uložio da pravimo decentralizaciju, nije samo o tome govorio, nego smo mi imali sredstva konkretna Srbija u Srbiji koja su pomagala da Nišlije vide jako veliki broj predstava. Kad govorimo o predstavama i kažemo beogradska predstava, ne, to nije beogradska, to je srpsko pozorište koje kao i u svakoj zemlji najviše je razvijeno u glavnim gradovima. Ali to ne znači da mi ne nastavljamo da se borimo. Hoćemo i mi naš deo kolača i želimo naše festivale i da kao što mi idemo na Bitev, tako i oni dolaze kod nas i sve je to najnormalnije. Mi živimo u ovom gradu i od nas samih zavisi šta ćemo sebi uspeti da priuštimo. Prvo sam to želela da kažem, Niš može da napravi nešto veće i nešto bolje od Beograda, a zašto ne bi? Pa evo napravljeno. Mislim, svi se slažu da Nišvil jeste jedna posebna manifestacija, zahvalnost eto naša što pod velikim imenom smo krenuli sa teatrom i to je sjajno. Ja ne mogu da preskočim ni horske svečanosti koje su najstarije manifestacije u našem gradu zbog kojih je napravljena letnja pozornica, filmske susrete koji su nekada dovodili svetske velikane i zvezde i ljudi su ti koji čine priču. Da nije bilo ljudi, ne bi bilo ni Međunarodnog Nišvil džez festivala, najposećenijeg u jugoistočnoj Evropi. Godinama dosledno brani evropske vrednosti, multikulturalnosti i strpljivo neguje muzički ukus pojedinaca. Potvrda toga je i veliki tekst Nišvil, Evropsko lice Srbije, objavljen u glasilu Evropske unije u magazinu New Europe koji izlazi u Briselu. Nišvil Jazz Festival je javna gradska manifestacija, odlukom Ministarstva kulture Republike Srbije i manifestacija od nacionalnog značaja. Nišvil je jedina kulturna manifestacija dobitnik statue najbolje iz Srbije za 2011. godinu po izboru Ministarstva trgovine i usluga, Privredne komore Srbije i časopisa Privredni pregled, a dobitnik je i nagrade Projekat budućnosti u akciji Kluba privrednih novinara Srbije 2010. i Centra za mala i srednja preduzeća. Nišvil Jazz Festival je dobitnik nagrade Turistički cvet za 2015. godinu kao najbolja turistička manifestacija u promociji turizma. A ono što meni zvuči kao najvažnije je činjenica da Nišvil posebnu pažnju poklanja edukovanju mladih muzičara, tako da svake godine organizuje besplatne radionice na kojima polaznici slušaju predavanja eminentnih muzičara i što navikava mlađe generacije da se priklone pravim vrednostima, bilo da je reč o muzici, pozorištu, filmu, stripu. I raduje da je iz godine u godinu prisustvo mlađih generacija na ovim događajima sve veće i da Niš dobija priliku da postane prestonica kulture.